jako lepo iskustvo i prosto mi smo i, kao što je Nikola rekao, i kolege i prijatelje ovako privatno, tako da ovaj, kako je ono tišao u Beograd, ja sam prosto sam jedva čekao da se stvori neka nova situacija, da ponovo nastupimo, evo došao je taj trenutak, tako da bez razmišljenja sam ovaj prihvatio da eto ponovo se sretnemo i da ponovo sarađujemo i da evo napravimo još jedan interesantan koncert. Koliko ljudi imaju sluha za klasičnu muziku i koliko uspevate da prizovete da dođu i proprate neki koncert? Pa uglavnom je to publika koja već ima ovaj, neki oformljen ukus, tako da ovaj, to sve sad zavisi, mislim, i od marketinga i od mnogih nekih ovaj, faktora. Ovaj, ali prosto mislim da, hoću da kažem, jedna ista publika, znači prosto ono, publika koja je već navikla na to je prosto ono, publika na koju možemo uvijek da računamo. Ima neko predznanje o tome. Da, pa prosto, eto, ta. Što se tiče programa, ovaj, on je malo pre rekao, pošto uglavnom je velika većina programa koje smo pripremili za večeras je upravo, su upravo operske arije i o kojima će on na koncertu da svakoj ponosu da kaže. Moja neka ideja bila da ovaj, ja tu u sred programa da umetnem neki deo solo programa iz svog repertoara, ovaj, kao neki intermezzo. Moja ideja je bila da je to na taj neki način ovaj, dodam tu neku dimenziju samom tom programu.